Kakav je vaš utisak, kako se aktualna vlada bori s tim? U trenutku kada ova emisija bude emitovana, navršit će se i godinu dana rada ove nove vlade, ali praktično je ova vlast na vlasti skoro 3 godine. U julu će biti 3 godine. Pa, znate, ono ja ne bih naravno da poštedim ovu vlast kritike, ali moramo znati da glavne odluke oni i ne donose. Strani savjetnici našu vladu savjetuju samo o tome. Ko donosi odluke u ime naše vlade? U ime naše, ne samo naše, nego u ime mnogih vlada odluke donose velike korporacije u Sjedinjenim državama i Evropi. Ali reč je po nekima o 10, po nekima o 20, po nekima o 30 velikih korporacija koje srećom nisu baš suviše složne, pa se u tim pukotinama njihovih interesa mogu udenuti i neki interesi slabijih, ali ti gospodari svetskih ekonomskih tokova, bankari, oni donose sve krupne i sve važne odluke. Počev odluke o svetskim integracijama, pa odluke o finansiranju, pa odluke o periodima velike potrošnje. Mi smo u jednom periodu, opet našom voljom ili bez naše volje, bili u periodu prekomerne potrošnje. Godinama, desetinama godina. Od 2000. pa do skora vodila se politika, pa i sada se vodi, zaduži se, prodaj i potroši. Zaduži se, prodaj, potroši. Ako ne možeš više da se zadužiš jer ti ne daju kredite, pa prodaj nešto. Prodaj cementare. Prodaj, ne znam, Telenor. Ne Telenor, nego zvao se drugčije. Telenoru. Mobtel. Sada prodaj Telekom. Prodaj EPS. Kada sve to bude prodato, pa sad su došli na red velika poljoprivredna dobra. Telekom još uvijek nije prodat. Telekom još nije prodat, ali tek što nije. Kakav je vaš stav po tom pitanju? Ja sam protiv, naravno, jer to je najrentabilnija naša kompanija, a još jedan razlog, ja često navodim, država sebe smatra nesposobnom da upravlja Telekomom. Ali se ne smatra nesposobnom da upravlja novcem koji će dobiti od Telekoma. Da, njima je jedno od glavnih obrazloženja da to što je on u državnom vlasništvu... Zato je neefikasan. Jer mi smo nesposobni, to oni otvoreno kažu. Ne kažem ja da su nesposobni. Oni kažu, mi smo nesposobni, tu ima nepotizma, tu ima protekcije, tu ima partijskog upravljanja u firmu. Pa izvinjavam se, zar država tome ne može lakše da stane na put, nego to će fino da reši stranac. Zašto te teme o prodaji Telekoma uopšte nema u medijima sa nacionalnom frekvencijom? O tome se ne priča. Zato što bi svako razumno objašnjenje bi ukazivalo da Telekom ne treba prodavati. Ali moram nešto da vam kažem. Ipak u ovom svetu vlada nasilje. Kao što svako zna da je naš vitalni interes Srbije, bez obzira ne postoje dobre imperije, ne postoje ni dobre vlade, dobronamerne, ali postoje ljude i narode rukovode interesi. Naš je interes vojnog saveza sa Rusijom ogroman, jer u tom slučaju smo mi onda stvarno bezbedni, istina onda pod uticajem Rusije, ali Rusija i prihvata našu robu. Rusija bi i prihvatala našu robu, ne zato što nas voli, nego što je to roba koja njoj više treba, nego što naša hrana treba Zapadu koji se guši u proizvedenoj hrani. Mi se stalno hvalimo, mogli bismo da hranimo pola Evrope ili celu Evropu, a zaboravljamo da dodamo, ali se Evropa guši u proizvedenoj hrani i ne znaju više ni šta će sa mlekom, ni šta će sa sirom, ni šta će sa mesnim prerađevinama, ni sa mesom.
Evropa se u poljoprivrednoj proizvodnji guši, čak je jedno vreme, i to ne kratko, ograničavala svoje proizvođače da proizvode. Pa zašto bi od nas uvozili? Sa Rusijom nije tako, pa smo prirodno upućeni. Mi možemo svoju proizvodnju, ako se odlučimo za poljoprivrednu proizvodnju ili ako dozvolimo, obratite pažnju što sam sad rekao, osnovni problem, to sam rekao i na vaše prvo pitanje, je što vlada ne dozvoljava privredi da se razvije. Ne da je ne podstiče dovoljno, nego ne dozvoljava. Znate, kad hoćete nešto da ne dozvolite, onda je najbolje da nešto počnete da podstičete, pa kad vidite da jednog podstičete, svi ostali odustanu. Ako vi podstičete jednog proizvođača, plaćate mu radnike, što naša vlada radi, na teret poreskih obveznika, dajete mu besplatan teren, dajete mu besplatne hale, dajete mu besplatnu infrastrukturu, dajete mu povoljne takozvane kredite i subvencije iz državnog budžeta, onda svi ostali, vi date jednom, svi ostali proizvođači beže sa tog tržišta. Jer oni koji nisu zaštićeni u države na takvom tržištu nemaju šanse. Na dirigovanim tržištima, na komandnim tržištima, gde država komanduje, želeći da usreći svoje građane i pričajući da će da usreći svoje građane, vi u stvari odbijate sve ostale. Pa evo, zamislite sada da se javi neki investitor da kaže, ja ću, recimo iz Južne Koreje ili iz Japana, kaže, ja ću na drugoj strani, na Dunavu da gradim Beograd na Dunavu. Ovde će biti Beograd na Savi, tamo će biti Beograd na Dunavu. A vi kažete, izvinite, vi ne možete, jer mi smo, ipak će biti malo mnogo 2 Beograda na vodi, a mi ovo već pomažemo. Već smo dali i teren, i raščistili, i imali određene troškove. Šta će onda uraditi? Pa on će da odustane. Kako bi bilo da se sad neki drugi proizvođač automobila pojavi? Da li bi on mogao da konkurentan bude u Srbiji uz ogromne povlastice koje su date Fijatu? Ogromne. Plaćeni radnici, hale, infrastruktura, sve. Drugim rečima, ne zvuči logično, ali podsticanje u stvari odbija mnoge. A šta još odbija? Odbija i nesigurnost, pravna nesigurnost. Da vama kao preduzeću, ako imate nekog ozbiljnog dužnika, taj dužnik zaista plati. Na sudu da ga dobijete, ako on to odbije, treba taman dovoljno dug period da vi bankrotirate. Ali, ako imate nekoga ko može da telefonira sudijama da malo taj proces ubrzaju, da mu objasne koliko ste vi važni za Srbiju, onda će taj dug moći biti naplaćen. Ili, ako možete da vi ne platite dug, a da sudija u trenutku kad treba da vam prinudno naplati i da vas otera u bankrot, dobije poziv sa visokog mesta, da to ne radi. Ni pošto jer je taj čovek jako važan za Srbiju, veliki investitor, dobrotvor, da sve zavisi od njega, to se ne događa samo u Srbiji, nego u mnogim zemljama, sa slabim pravnim poretkom, onda ćete vi u sprezi sa vlašću i sa partijom na vlasti moći da pravite velike poslove. Ali to nije tržišna privreda. To nije snalaženje. To je u stvari komandna privreda.